Imam kraljicu do mene, u stvari sve su one kraljice. Ekipa Mlade Nade iz Vladičinog Hana napravila je najbolji ajvar u Srbiji. Sandra Stojiljković, Jana Đokić i Mirjana Petković su devojke iz Vladičinog Hana. Mirjana je krunisana kraljica kao kapiten ekipe, a za njih dve još znamo da potiču iz porodica koje prave tradicionalno pobedničke ajvare, a okupila nas je sve Ljiljana Vukotić iz koncepta karavana Izađi mi na teglu. Čestitam vam svima, vama trima, da, i da saznamo u stvari kako je kraljice, izvinite ako nešto remetimo jutro u vašoj rutini, odlično, sve, evo, sad je sve odlično, jel? Dobro, kako beše, porodica čija je ranije osvajala? Tvoja porodica. Kako si naučila da praviš ajvar? Od koga? Od mame. Aha, mama je... Znači, bila šampionka. Da, da, bila je... Nasledno. Nasledno, da, kolena na kolena. Dobro, dobro. I? Pa ništa, gledali smo, išla sam ja s njom na takmičenje. Rekla sam drugaricima, ajde da pokušamo da vidimo kako ćemo. I evo dokle smo stigli, nismo se nadali. A dobro, drugarice ti inače najbolji, je li tako? Da. Dobro. Sandra, koliko godina imate svaka od vas? Ja 19, ona 21 i Mirjana 21 godinu. Šta učite, studirate? Mirjana studira gastronomiju, Jana za vaspitača, a ja trenutno ne studiram ništa. Dobro, ti sam praviš najbolji. Dobro, možda da čujemo, evo, Sandra, kakva je situacija, Jana, izvinjam se, pomešala sam imena, ili nisam. Kako se pravi najbolji ajvar? Ajmo da čujemo ceo postupak. Pa, vaspitački, kao da objašnjavaš deci od 5 godina. Da, se paprika, onda se peče, ljušti, onda se smelja i to je to, stavi da se kuva. Tako. A koliko je stvari trajala procedura, Ljilja? Pa trajala je od 11 ujutru negde do 7 uveče, tako da su one baš skromne ovako u svom izlaganju. To je jedan mukotrpan proces. Ja sam svedok, one su zaista bile pravi tim, podelile su zadatke od ranog jutra, videlo se to već, da negde pretenduju na titulu, bile su vredne i posvećene, jer to je jedan proces koji zahteva 4-5 nekih postupaka koji mora da se uloži i strpljenje i puno ljubavi. Koliko količinski, koliko ajvara su napravile? Oko 30 kg paprika je u pitanju bilo, pa su dobile negde 10 tegli, ako sam u pravu, jel tako? I to su ove tri, su u stvari pobedničke tegle. Jel mora da se prži ajvar? Mora? Mora. Aha, dobro. Šta je još tajna? Jel mora da se dodaje šećer, recimo, ili... Pa da, šećera, zejtin, ide so, ide sirće i samo dobar tim. Što pravi tajna? Da, da, naravno. Ne samo takmičarski, nego dobro. Mi smo pričale, u stvari, kako su u par navrata i ekipe sa severa Srbije osvajale, ali da se ne lažemo, zna se da jug ima najbolji ajvar, je li istina, za to slažete? Da, da. Dobro, a je li ima kao u nekim drugim delovima Srbije, ako devojka nauči nešto određeno da radi, može da se uda, je li ima kod vas to kao ako u Hanu, ako nauči da pravi ajvar, može da se uda? Nema još, možda sada će početi. Htela, ne htela da se uda, mora. Da. Vidjet ćemo, ima još toga vina. Kralja. Dobro, neki možda od ovih ekipa, je bilo momaka, je bilo muškaraca u... Bilo je kako ne, ali su sve preslatke. Fali nam Anastasija, ona je isto članica ekipe, ali izgleda treme, dobila temperaturu jutros. Ali ja moram da kažem da su oni iz Vladičinog Hana i da se zahvalimo naravno i opštini Vladičin Han koja nas podržava već 5. godinu za redom smo kod njih gosti. I evo izgleda da se isplatilo, jednu smo imali treće plasiranu u veliku finalu sa njenom porodicom, a izgleda da je to pravi recept s obzirom da je sada odnela pobedu. I Centar za kulturu nam je takođe puno pomogao da pošalje devojke danas ovde, da budu sa nama. Tako da, eto, veliko hvala naravno na tome, a one će, čini mi se, već izboriti svoj put. Ma da, naravno je put takav da one idu na još dve nacionalne televizije odmah posle našeg, malo mnogo što su došli prvo kod nas, ali hoćemo možda samo da čujemo, kad sam čula da je to za vaspitače obrazovanje, mi smo decenijama se borile za to da što manje radimo kućne poslove i da ako možemo kupujemo gotovo. I onda nam se ajvar vratio kao bumerang i lekcija ne, ništa ne može da bude kao domaće. Je li važno da prihvatimo i kao žene i uopšte kao pojedinci u društvu da sačuvamo svoju tradiciju? Ovo je tradicija, ovo nije robija, je li tako? Da, da. Važno nam je. Šta nam je važno? Šta ćeš učiti? Tradicija. Dobro, zbog čega? Ko je najstarija osoba za koju pamtiš da je pravi ajvar kod tebe u porodici? Pravi muškarac? Pa nije, baka je najstarija.
Stvarno? Da. Nego žene uglavnom. Da, žene. E pa svaka čast za žene iz Vladičinog Hana. Ana, kad se vraćate kući? Pa popodne. Popodne već. Sad završimo. Čestitke i naravno pozdrav vašim mamama, babama, tetkama, svima koje su vas učile. Ljiljo, kad kreće novi karavan? Za godinu dana? Sljedeće godine dana. A, ko će dočekati? Ko će ali evo, sada ćemo da promo one koje su bili najbolji u ovoj sezoni, pa 10. jubilarna mi je lagano spremamo i bit će tu naravno puno nekih iznenađenja. Da, oni imaju pravo da su sad stvari stave na svaku svoju teglu zvanično najbolji ajvar u Srbiji. To je to. Kako ne? I da se ponose titulom koji su poneli najajvar majstori za ovu 9. sezonu. Svaka vam čast. Čestitke od srca i dođite nam ponovo u Beograd što pre. Vi ostanite tu. Idemo na prelistavanje za 2 minuta. Taman dok se ja slikam sa devojkama, probati ništa ne smijem jer onda od nastavka jutra neće biti ništa. Hvala vam mnogo. Divne ste. Hvala vam.